Poštovani gosti, dame i gospodo, ja sam Monika Dimov, studentkinja druge godine Visoke poslovne škole i ponosna kćer jednog od junaka koji su časno dali svoj život pred početak NATO agresije koja je trajala 78 dana uz ogromna razaranja i hiljade žrtava. U tom ratu, tačnije 98. godine, otišao je i moj otac. On, kao i mnogi tadašnji vojnici, otišli su tamo da bi branili svoju državu od šiptarskih terorista. Nije bilo drugog načina da svojim porodicama obezbede miran život. Možda i nisu bili svesni da odlaze na put bez povratka i da više nikad neće vidjeti svoju decu. Iako svesni situacije u kojoj su se našli, nisu imali kuda. Iza je bila Srbija. Kažu da je moj otac verovao da će se vratiti. Kupiće automobil i živeće srećno. I njega, kao i mnoge druge, doneli su u vojnom automobilu pokrivene zastavom Srbije. Borili su se i poginuli časno. Njihovi mladi životi ugasili su se planiranim potezima Albanaca. Zar je morao neko da umre da bi drugi ostao živ? Zašto sada njihova deca ne mogu da se pohvale slikom sa mature na kojoj stoje pored svog oca? Neko drugi je tako hteo. Sada mi sve naše očeve, braću i sinove pominjemo kao junake koji su sa Kosova i Metohije otišli pravo u istoriju. Izgubili su životnu bitku, ali su svojom žrtvom obezbedili svoju večnost. Mi ovde danas dostojanstveno pokazujemo da njihova žrtva nije zaboravljena. Ovde smo mi da ih pominjemo, njihova velika dela, i sećamo se žrtve koju su dali. Hvala vam što ste se izborili za svoj narod po cenu vaših života. Sada negde odozgo gledate, zajedno ste. Spavajte mirno. Potrudit ćemo se da vas otadžbina nikad ne zaboravi. To je najmanje što vam dugujemo i mi i Srbija. Toliko bar možemo da učinimo za vas. Neka vam je večna slava i hvala.